ovako na sunce, čoveče. Panna cotta, peach, torta, unboxing. Da li sam to nešto čuo? Sad sam se smorio, jer taj deo koji sam ispričao kad sam otvarao nije se snimio. Malo me pojebo idiot. I sad ništa, ali sad 4 sata ona mora da bleji na stolu, na sobnoj temperaturi, 8 sati u frižideru, posle pola sata može da se seče, jer je lakše tada. Posle ćemo da vidimo kako je dobra. Mora biti dobra. Jer što bi onda kupovao ako nije dobra? Evo, to je stvarno bila kutija, ja sam to rascepao, evo čak piše i cake. 6.5 hours later. Telefon. Dobro, to je bio test. Ko je? Nekako bolno, to se sjeća kad je čvrsto. Biće to dobro. Evo ga. Ta-na-na-na. Evo ga. Hop, super. Breskva. Breskvica. Sočna ko duša. Odlično je. Tu drži, sad ti je ušlo u usta. Da, uzmeš, čitaš tamo prevode i nađeš kao na hrvatskom piše, kaže vrhnje breskva marakuja. Ne znam što je marakuja, da li je to vrsta breskve. A na srpskom je prevedeno kao panna cotta breskva. Šta je panna cotta? To je nešto italijansko. Mrzalo me da googlam šta je panna cotta. Ali mislim, baš su ga preveli, kao, ajde vrhnja još i razumem, to je pavlaka. Vrhnje breskva i marakuja, znači na hrvatskom bolje razumem šta je to nego na srpskom, ali eto, to je jedna trivija sa pakovanja. Tako da šta je panna cotta, ajde, mislim, panna cotta, to je neko testo na bazi, ili krem na bazi pavlake, što bi zaključio iz hrvatskog prevoda, jel te? Ali aj ti sad na srpskom zaključi šta je panna cotta. Hoćeš malo. Sjutra. I tako, to bi bilo to je onako lepa kremasta, ali se meni ne sviđa, ja bi joj dao neku 6, 7 od 10, jer ja volim malo jače ukuse, tipa neka višnja da tu malo udari, a ovo kao jedeš i kao ništa, kao ravno, kao neka šampita. No dobro, ko voli to neka proba, naći će u Lidlu, besplatna reklama, u suštini ja volim Lidl, tako da mi nije žao da to kažem. I to bi bilo to za ovaj put. Vidimo se na nekom drugom mestu, u nekom drugom klipu. I ćao!